Kaži mi, jesi ti prvi put sad ovdje u kući ili si već... Nisam, nisam bio sam već. I kakvi su utisci? Lepi. A gdje je naša soba? Ne, ovo da vam opišem osjećaj. Šta je sada stiglo, kažete vi nam? Sad je stigao šporet na drva, stigla je ovaj frižider i vidjet ćemo, mislim da, je li televizor poslat? I televizor, to je donacija od ove kompanije Trgobana. Usivač i kaže usisivač Trgobana. I usisivač. Šporet, Smedereva, Devetka, to smo primili Srpska bratska pomoć. Da. Žižder je kupio Srpska solidarnost. Srpska solidarnost. Donacija televizora i usisivača je od kompanije Trgobana. Odozvali se se još ovdje. I šerpe neke jest. I trgovinsko preduzeće iz Pančeva Grading, oni su poslali deo sanitarije. Evo sad će televizija pa stigne. Sad oni dođu. Marko Pan je isto poslao deo sredstava za krečenje. Polu disperziju, podnogene. To su donirali ljudi. I imamo donatora, te firma, u stvari građevinsko preduzeće iz Padine, koja je obezbedila kupi drva, mislim da se zove Proban ili kako. Unitrgovina. Jel da? Unitrgovina. Tako da, mislim da su ljudi pokazali još jedno solidarnost baš. Vi ste predstavnik mesne zajednice. Ja. Predstavite nam se. Ja sam Jelena Trajković, predsjednik mesne zajednice Samoš i pozdravljam što ste došli da živite kod nas u našem mestu. Mesto je malo i želim vam srdečnu dobrodošlicu. Ovo su mali darovi mesne zajednice za vas i decu za početak. Hvala puno, bolje vas našli, bit će nam zadovoljstvo da budemo vaši stanovnici. Danas se seljava kuka. Pa ne danas. Kad nam dolazi? Vrlo brzo. Odlično. Reci mi, djeca uzrasta su kog? Od 5 do 12 godina. Imamo dječake od 5, 7 i 9 godina i devojčice od 10, bliznakinje 11 i najstarija ima 12 godina. Odlično. Pa, što se tiče mesne zajednice i škole, potrudit ću se svim silama da makar besplatne užine dobijete kod nas u školi za ako uspijemo svu djecu. Ne mora čemu, uvek što god vam treba, slobodno me kontaktirajte, ja sam tu u Doma kulture, u kancelariji, znaju ovaj. Da, dobro, daćemo kontakt vas, vi ste tu, jeste bili unutra? Nisam. Ajde da vidite kako je, dođite. Izvolite, svoje kuće sprovedimo. Ajde. Sada zvanično predajete ovaj donaciju. Kaži šta je. Dali smo usisivač, televizor i prašak za veš. I još šerpe neki i tu još svašta sitnica od poklona. Hvala vam. Hvala predstavniku Trgobana. Hvala vam puno.
Kažite mi kako se osjećate danas, kakav je osjećaj? Presrećno. Ovo nikad nismo ovako doživjeli u životu, da nam neko ovo sve ovako pruži. Od jedan puta nismo imali ništa i sada od jedan puta imamo sve. Velika je sreća, verujte mi. Šta očekujete od, da tako kažem, vašeg života ovde u Samošu? I... Pa očekujem prosto jedan normalan život, samo mi je bitno da se eto deca školuje, da imaju taj normalan život, uslov što to nisu imali. To sada sve ovde imaju, vodu, struju, svoje sobe, kupatilo, gde to sve prosto nisu imali, eto to što sam očekivala, to sada imamo, a dalje ćemo vidjeti svojim tokom kako će sve ići. Predstavite nam se. Sandra Jovanović iz Pančeva, inače imam 7 dece. Od koliko do koliko godine? Dečaci 5, 8, 9 godina i devojčice 10, bliznakinje 11, najstarija 12 godina. Kako se zovu? Najstarija je Anastasija, pa idu bliznakinje Nurija i Snežana, pa ide najmlađa devojčica Sara, najmlađi dečak Adil, Alil i Šerif. Kažite mi, kako je kod vas kad je vreme ručka, je li bučno, kako je kad treba da idu na spavanje, ili terate, ili idu sami, ili pomažu jedni drugima? Pa jeste, da, bučno je kada su gladni, ono, pa je na iščekivanju, mama, ajde, kad će, ono, sve postavljamo, zna se kad je ručak, prvo ručaju deca, pa onda mama i tata. A kažite mi, ko je najposlušniji, ko je najnemirniji? Pa najnemirnije je ovo je najmanje, inače su svi poslušni. Hoće da pospreme za sobom, da pomogne da sve što treba oko kućnih poslova. To je tako već godinama i manji kad su bili, isto su hteli da mi izađu uvek u susret, mama, ali treba nešto da se pomogne, da pospreme svoju sobu, da popakuju svoju odeću, znači stvarno su deca za primer. Žele sve da pomognu. Kažite mi, hoćete stati na 7 ili idete dalje? Ne idem dalje, staću na 7. Što? Pa sad ako se desi, neću ovaj očistiti, smatram da je to greh, rodiću, ako se bude desilo. I kažite mi, kakvi su đaci? Kako odlični. Je u školi prolaze? Odlični, sve petice imaju, znači učiteljice. Evo imamo prvaka, Šerif koji je krenuo. Njega je drugog dana odmah učiteljica pohvalila, rekla da je jako pametan, inteligentan, poslušan i da bi ta škola gde oni idu, cijela škola, znači ih hvali, kaže da bi volili da su im svi đaci kao oni. Najviše hvale Anastasiju, Šerifa, Alila, Saru. Dobro, ajde, bliznakinje su malo nestašne ovdje. Požalile se 2 puta tokom nešto ne slušaju, nego što malo hoće da sigraju za vreme časa. Ali ovi ostali su za primer. Jel pričaju sad već, hoću da budem to kad porastim, ali imaju neke želje, maštanja? Da, imaju već svoje prioritete. Najstarija hoće da bude frizerka, ovaj najmanji hoće da vozi avion, pa tako imaju neke svoje ovaj prioritete, što bi se reklo. Neka im je se srećom da ostvare svoje snove i vama, da Bog da da vas je više, da ste živi i zdravi i svako dobro. Hvala puno. Dobro, mi se viđamo na raznim donacijama, vi imate sad već polako i kako da kažem, veliki staž iza sebe u poklanjanju, u dobročinstvima. Organizacija čiji sam član ima još veći 70 godina. Postoji Srpska bratska pomoć za humanitarnu organizaciju iz Toronta i pomaže i pomagala je i pomagaće u mnogim akcijama. Evo, ovo je jedna od akcija gde smo porodici od 9 članova, otac i majka i 7 dece kupili ovu kuću da im rešimo problem, životni problem, krov nad glavom, tako da se nadamo da će im to pomoći da ta porodica stane na noge, da ta deca odrastu u zdrave i vredne ljude. I u ovom selu Samo, gde smo kupili ovu kuću koja je bogata i lepo i kuća je u centru grada, nadamo se da će se snaći i da će napraviti za sebe lepu budućnost, dati primjer i drugima možda da šta treba uraditi. Kažite mi, kako birate one kojima ćete pomoći? Ili ima neka selekcija, ali to kako se pa, to radi? Šta, uglavnom smo radili smo ovaj, selekcija, gledamo porodice više detne, znači porodice sa više dece. A pošto je i ovako bela kuga u Srbiji, nažalost, onda gledamo da pomognemo tim porodicama da sa tom silnom decom izađu na kraj i da ih izvedu na put. I to su neka merila. Gledamo da su ljudi bez razlike koje su
veroispovesti, bez razlike koje su narodnosti, što bi se reklo, želimo da pomognemo ljudima i da im pružimo novu šansu da krenu u život jače, snažnije, eto, uz našu pomoć neku. Hvala vam puno i nastavite dalje. Želimo vam da imate prilike što više da pomažete i da, kako se to kaže, na polzu i na časti često te često. Hvala i trudit ćemo se da pomognemo. Dok god budemo mogli, dok god smo, što kaže, živi i mrdamo, radit ćemo na tome. Ja sam Branko Antić iz Humanitarne organizacije Srpske solidarnosti. Milan Borisavljević iz Srpske solidarnosti. Kažite mi, evo danas se srećemo ovim lepim povodom, znači vi ste jedan od donatora ovoj porodici. Kažite nam kako je došlo do toga da se vi priključite toj akciji i kako vi birate, ako su to, pošto je humanitarna organizacija, po kom kriterijumu birate ove osobe kojima ćete pomoći? Pa znate kako, mi pretežno naša humanitarna organizacija Srpske solidarnosti deluje na prostoru Kosova i Metohije, znači naše južne pokrajine dole, ali pomažemo i našem narodu centralne Srbije kao Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Ovde smo došli na poziv naše bratske organizacije koju vodi Mihajlo iz Kanade, Srpska bratska pomoć Kanada, koja je inače učestvovala u našim humanitarnim akcijama na teritoriji Kosova i Metohije, od nabavke dečije garderobe, nove čizama, do toga da su nam pomogli u oformljenju dve stomatološke ordinacije u južnoj pokrajini našoj dole na Kosovo i Metohiji. Tako da smo, sad se mi priključili njihovoj humanitarnoj akciji koju su kupili ovoj sedmočlanoj, u stvari devetočlanoj porodici u Samošu ovde, pa eto, mi smo došli mali prilog naše humanitarne organizacije, poklonili smo frižider ovoj porodici. Kažite mi i na Kosovu, znači koji je kriterijum, ili imate neki kriterijum prilikom odabira šta će biti meta vaše humanitarne grada ili kako to ide? Pa znate kako, dosta smo na terenu dole i onda na terenu vidimo šta treba, kad treba, više smo za to neke primarne stvari da, da pomognemo, kao recimo što su plastenici, da pomognemo našem narodu da može od svog rada da živi recimo dole na Kosovu i Metohiji, da ne očekuje pomoć ostalih, onda pretežno pomažemo decu kroz nabavke školskog pribora, tableta, računara, onda novogodišnji paketići, ali eto, formili smo i tri stomatološke ordinacije koje će pomoći našoj deci u zdravstvenoj negi zuba i usta dole na Kosovu i Metohiji. Kažite mi, oni koji su zainteresovani da vam pomognu da doniraju, kako, na koji način mogu da se priključe vašim akcijama? Pa mogu da nas kontaktiraju, naša kancelara je u Beogradu, u Skerovićevoj 12, ali pre svega i imamo pridružnice i naše volontere i članove po cijeloj centralnoj Srbiji. Naš sajt je www.srpskasolidarnost.com i na svim društvenim mrežama od Twittera, Facebooka, Instagrama mogu naći naše kontakte, svako je dobrodošao. Inače, mi organizujemo i besplatno putovanje na Kosovo i Metohiju, do sad smo 24 ture vodili, oko 1600 ljudi smo odveli na Kosovo i Metohiju u posetu našim enklavama, našim ljudima koji su rešeni da ostanu i opstanu na njihovim vekovnim ognjištima, tako i u obilasku hramova, manastira. Od tih 1600, 1000 je prvi put bilo, tako da niko nije jednom bio na Kosovo i Metohiji da se završava na tome, svi se vraćaju.